Visoka tehnička škola strukovnih studija u Zrenjaninu nastala je spajanjem više tehničke i više tehnološke škole davne 1960. godine i danas nastavlja dobru tradiciju obrazovanja. Do sada je diplomu inženjera steklo više od 10.000 studenta. Na Visoku tehničku školu strukovnih studija u Zrenjaninu u školskoj 2020. i 2021. godini na osnovne strukovne studije može se upisati ukupno 340 studenta, od kojih 105 studenta osnovnih strukovnih strukovnih studija plus šest studenta prema programu afirmativnih mera, čije se obrazovanje finansira iz budžeta vlade autonomne pokrajine Vojvodine. 235 samofinansirajućih studenta na osnovnim strukovnim studijama. Prijava na konkurs vrši se 24., 25., 26., 29. i 30. juna 2020. godine od 9 do 14 sati. Prijemni ispit, test opšte tehničke kulture za sve studijske programe osim elektrotehnike i računarstva za koji se polaže prijemni ispit iz fizike. Kandidat ima pravo da se prijavi na dva studijska programa, prva i druga želja. Polaganje će se obaviti u četvrtak 2. jula 2020. godine u 12 sati u prostorijama Visoke tehničke škole strukovnih studija u Zrenjaninu u ulici Đorđe Stratimirovića broj 23. Upis je 8. 9. 10. 13. i 14. jula 2020. godine od 9 do 14 sati. Uslov za konkurisanje završena srednja škola, četvorogodišnja ili trogodišnja. Školarina za samofinansirajuće studente osnovnih studija iznosi 50.000 dinara, a za strane studente i studije uz rad 70.000 dinara. Bliže informacije o uslovima upisa i potrebnim dokumentima mogu se dobiti na zvaničnom internet portalu Visoke tehničke škole strukovnih studija Zrenjanin www.vts.povlaka.zr.edu.rs ili na telefone 023 562 389 Studenska služba škole, na Facebook stranici kao i na Instagram profilu.